Milan Caci Mihajlović je rođen 8. januara 1949. godine u Beogradu. 1972. godine, kada je diplomirao, postao je član Ateljea 212. Tokom više od 4 decenije glumačkog rada odigrao je preko 100 pozorišnih uloga u Ateljeju 212, Narodnom pozorištu, Kult teatru, Zvezdara teatru. Snimio je oko 100 uloga na televiziji, nekoliko filmova i preko 600 uloga u dramskom programu Radio Beograda, gde već četvrt veka vodi kulturnu emisiju prvog programa Kod dva bela goluba. Objavio je knjigu uspomena na Atelje, Uspomenar 212, koja donosi anegdote, priloge sa proba, predstava, premijera, gostovanja. Živi u Beogradu, oženjen je i ima dva sina. U ovom pozorišnom prostoru, iako nije Atelje 212, ali od njega ćemo da krenemo naš razgovor, jer ste tamo proveli skoro čitav radni vek i upoznali lepote i mane posla. I šta biste rekli? Šta je ono što je očaravajuće lepo, a šta je ono što vam je negde smetalo i što vas je brinulo? Znate, ovo je jedan od prvih razgovora za medije mojih. Posle skoro 3 meseca kako sam otišao u penziju. U pozorištu sam skoro 45 godina. Znači, to nije tako malo. A opet deluje mi kao da je juče počelo. Davno je bilo kad sam diplomirao 72. godine, ali u pozorištu sam ja mnogo ranije. Tako da čini mi se od kad znam za sebe da sam na neki način vezan za teatar. Jer srećna okolnost je bila da su naši roditelji imali sluha i da su nas još kao klince vodili u pozorište. Otac je bio vezan za pozorište jer je svirao, tako da sam ja prvi put u Atelje 212 otišao kad je Atelje imao 4 godine. Atelje je osnovan 56. godine, a otac je svirao u predstavi koja je izašla 60. u režiji Mire Trajlović. Bila je to predstava Čin Čin francuskog pisca François Biedoua, u kome su igrali velike glumci Ljuba Tadić i Ljiljana Krstić. I ja sam jednom otišao da vidim, jer je otac uživo svirao, što je Ljuba Tadić insistirao. I to je bilo na sceni Ateljea koja se nalazila još u zgradi Borbe. Tu je bilo onih 212 stolica po kome je Atelje i dobio ime. I eto, znači ja sam tada imao 10-11 godina, tu je nastalo to inficiranje pozorištem i evo da stignem do vašeg pitanja, do inficiranjem tom lepotom, tom čarolijom. Znači. Tako da nije ni čudo što sam posle toga redovno išao u pozorište kao gimnazijalac i dan danas imam i čuvam jednu gomilu programa svih predstava koje sam gledao, tako da i danas mogu da vam pričam koju predstavu sam gledao koliko puta. Naprimer, tad je bila sjajna predstava koja se igra i na ovoj sceni sada, ali u režiji opet Mire Trajlović, Ko se boji Virginije Woolf, sa fantastičnim Cicom Perovićem i opet Ljiljanom Krstić. Ja sam tu predstavu gledao 5 puta, 5 programa u mojoj kući. Tako da je bilo potpuno logično da posle te gimnazije, u kojoj sam opet sreo jednog čoveka koji je voleo pozorište, bio profesor književnosti i sa nama klincima radio nekakve predstave od Gorskog vijenca pa redom, sa svim je bilo logično krenuti zaista i opredeliti se za pozorište kao nešto što je životno opredeljenje i što je u stvari moj život učinilo lepim. Kao što ste i sami sada pomenuli, odrasli ste u umetničkoj porodici koja je u svakom smislu negovala umetnost, pa jesu li vas oni sputavali da odaberete glumu ili su vas ipak podržavali da krenete ka tom putu? Čini mi se da tu nije bilo direktno ni jednog ni drugog. Jeste
bilo značajno to što su moji roditelji bili mladi i nekako vrlo po godinama blizu nama, svojoj deci. I sve što se dešavalo nama, dešavalo se uz njih. Sve lepi trenuci, sve proslave, sve to išlo zajedno sa njima. Moja majka je nas imala već sa 22 godine, nas četvoro, znate, kao da je sa sela, a nije, nego je, ali takva je sticaj okolnosti bio. Zaljubila se u klinca, ona bila klinka od 15,5 godina i zamislite, nešto u što su mnogi sumnjali da će trajati, trajalo je do njene smrti, 40 i nešto godina, 45 valjda. Tako da zajedno smo svi doživljavali i pozorište i susrete naše sa našim drugarima, mogu da kažem slobodno, književne večeri. Mi smo se tako zabavljali. Otac je znao da zasvira gitaru, usnu harmoniku, a mi da čitamo poeziju iz antologije Bogdana Popovića, da li crnačku poeziju, da li Karla Sandberga i tako dalje. Tako da smo čitajući i učili te pesme, da ja dan danas, posle toliko godina, mnogo poezije znam, zahvaljujući tom periodu. I onda kada sam se ja na neki način opredelio još u gimnaziji, naravno, roditelji nisu imali ništa protiv, vođeni tom mišlju, da njihova deca treba da rade ono što žele da bi u životu bili srećni. Tako da sam se našao na toj akademiji, naravno nikome nije spremao, nije to bilo kao danas, da li poznaješ ovog ili ne poznaješ ovoga, onoga. Ne, sam se spremiš, niko te ne sprema, ideš tamo, nikoga ne znaš, polažeš pošteno, položiš ili ne položiš. Ja sam položio iz prvi i mislio sam ako ne položim prvi put da ne idem dalje. Mada je to pogrešno, to sam kasnije shvatio. Mnogi su polagali po 3-4 puta, pa jer znate šta, taj prijemni ispit je sticaj mnogih okolnosti. Zavisi ko prima klasu, zavisi kako je raspoložen tog dana, zavisi kakav program čovjek izabere, ali sve to iz ove perspektive lepa uspomena. A je li tačno ta priča da je tata bio nakratko uhapšen upravo zbog muzike, tačnije zbog džeza? Jeste. A znači vi ste to negde našli, taj podatak je tačan. Posle rata je džez bio zabranjen kao tekovina nečeg nazadnog, prozapadnog, znate. A moj otac je voleo džez muziku kao mlad, i išao je u američku čitaonicu da sluša džez i jednom su ga uhapsili. Celu noć je proveo u glavnjači. Ali posle je džez dozvoljen i pošto je moj otac imao taj trio usnih harmonika koji se zvao Bis i oni su svirali zaista fantastično. Naravno, ne bi imali koncerte na Kolarcu da nisu bili sjajni muzičari. Tako da su oni posle i Lola Đukić ih je uzeo pa su svirali u servisnim stanicama dok još nije bilo magnetoskopa. I to sam već pričao, ali je zanimljiva priča. Znate, čak ni televizor nije imala svaka kuća. Naprotiv, u mojoj ulici u kojoj je bilo 20-ak kuća, na Crvenom krstu, samo je na jednom krovu bila televizijska antena. Jedan bogatiji čovjek je imao televizor. Tako da kada je moj otac učestvovao u tim servisnim stanicama Lole Đukića, onda je odlazio u studio na sajmu i to se direktno igralo kao predstava. A nas je deda ponekad, jer i to nije moglo svake nedelje, vodio u Metropol, gde je postojala sala sa televizorom i mi smo tu uz onu malinu, čuvenu malinu iz tog perioda, gledali oca i te divne televizijske emisije koje su praznile ulice Beograda,
kad je to bilo na televiziji sa Mijom Čkaljom, sa Žarkom Mitrovićem, sa Brankom Veselinović i čitavom plejadom glumaca tadašnjih, Đokicom Milakovićem, ne znam ko je bio tu, Vera Ilić Đukić, Željka Rajner, Ljuba Didić i tako. Lepo je i da i pomenem, pošto je to generacija koja je davno otišla i mnogi, niko ih skoro i ne pominje. Zato i pominjem ta imena jer sam odrastao uz njih. Ne samo što se televizije tiče, nego i što se tiče pozorišta, pošto smo stanovali na Crvenom krstu, mi smo odlazili, često se muvali tu oko pozorišta na Crvenom krstu, pa da vidimo mi kad ti glumci dolaze na probe, to nam je bilo zanimljivo, kako oni uživo izgledaju. Pa smo skupljali autograme, braća i ja. Evo, ja sam te autograme sačuvao i objavio ih u ovim mojim knjigama vezanim za Atelje 212. Pa su me onda, jednog dana me jedan čovek, nisam ni znao čime se bavi, pitao da li bih statirao u predstavi. Pa je uzeo brata i mene. To je bilo isto zanimljivo. To je bilo 62. godine. Statirao sam u Andori Maksa Friša, koju je režirala Soja Jovanović, a igrali fenomenalni glumci. Cica Perović, u alternaciji sa Simom Janićijevićem, pa onda je igrala žena koju sada niko i ne zna, ni među kolegama, naravno, mislim, pogotovo mlađim, Azalea Đačić, pa sjajni, jedan stari gospodin Pavle Bogatinčević, pa divna glumica Bosiljka Boci. Namerno, kažem, govorim ta imena, prosto kao za trenutak da im neki spomeničić podižem. Kad bi sada trebalo da ispričate neku anegdotu koja je vama negde najdraža i najznačajnija, glumci obično takve stvari ne pamte, šta biste vi izdvojili s obzirom da imate i knjigu na tu temu? Da. I to samo ću vam ukratko reći da ja naravno nisam planirao da pravim knjige u to vreme kada sam beležio te anegdote. A šta, nisu to samo anegdote bile, nego prosto mi se činilo da je greota da se neke stvari zaborave. I događaj neki, i neke reči ljudi sa kojima sam radio i sa kojima sam provodio više vremena nego sa svojom porodicom. Jer kada sam došao u Atelje 212, to se radilo mnogo, imali smo nekad po dve predstave, nekad po dve, tri probe, znate, pa se gostovalo, pa se putovalo, pa ja sam beležio ovako kao na ovako ovom papiru koji vi imate, tako su nama izgledali tekstovi za probe, evo ga teksti ove probe koju sada imam. To je tako, format A4, tu je delo i onda uvek ima negde mesta, može da se zabeleži po nešto. Ili na ceduljici, na nekom parčetu papira, na parčetu novine, na ličnoj karti, bilo gde. Kad mi se učini da je nešto zanimljivo i da je greota, da se zaboravi. A kao što znate, sve se mnogo brzo zaboravlja i prosto sam tako ja beležio i to stavljao na jedno mesto. I onda su prošle decenije, ja sam shvatio da je to fantastičan materijal. Već mnogih ljudi i nije bilo na koje su se te beleške odnosile i tako sam počeo da pravim taj nekakav svoj spomenar koji se zove Uspomenar 212, pa je izašla prva knjiga 2007. A onda su počeli ljudi i da me jure, pa kaže, znaš ono, pa ti ispriča, vaj si čuo ovo, pa ili da mi poklanjaju neke stvari, fotografije, isečke iz novina, i tako da imam onako jedan mali muzej svoj koji ću nekome ostaviti. Hvala Bogu, imam sinove koji su glumci, pa će to sačuvati za neko drugo vreme. Tako da, kažete, koja bi to anegdota bila, ima toga, znate, mnogo. Ja preko 500 je u mojim knjigama, ali uvek se trudim da ispričam neku koja je neko prava glumačka.
Znate, i to je, jedna je sigurno vezana za priču o mojoj dragoj koleginici, gospođi Renati Ulmanski, koja je u jednoj predstavi igrala nešto potpuno beznačajno. I došla je premijera i posle premijere su izašli sa predstave njen suprug i sin. I onda je sin pitao oca, je li tata? Pa je li mi zbog ovoga nismo jeli kuvano nedelju dana? Kada su pogledali šta je majka odigrala, eto, to je recimo priča koju volim i koje se često setim. Inače, Duško Kovačević, ja nikad ne bih ni upotrebio tu reč, ali Duško Kovačević je došao na tu promociju moje knjige Uspomenar 212 i kao poklon mi je doneo svoju knjižicu Balkanskog špijuna u kome sam ja igrao jednu epizodu i napisao mi je posvetu. Posle pročitane te knjige, da sam, tu je on napisao da sam ja podigao spomenike svima onima sa adrese 212. A ja sam odgovorio, rekao, ako su spomeničići, ja ću biti zadovoljan. Jer ti ljudi su zaslužili to. To je jedna fantastična generacija bila, koju sam ja 1972. godine, kada sam diplomirao i postao član Atelja 212. Pre toga sam 2 godine bio u Narodnom pozorištu, jer sam imao i njihovu stipendiju. Tako da tu sam zatekao jednu generaciju koja je zaista obeležila jedno vreme. To su imena, znate, koja, ako jedno izostaviš, to nije, to je bio tim, to je kako jedna reprezentacija duha. Zamislite ko sve tu nije bio, koga sam ja zatekao. Od Mire Trajlović, jedne fantastične dame koja je bila izuzetna ličnost u toj Jugoslaviji. Ličnost koja je za kulturu zaista mnogo značila. Kada smo putovali po svetu, a putovali smo zahvaljujući njoj i obišli celu zemaljsku kuglu, Jugoslaviju su ljudi pominjali po 3 stvari. Znali su je po 3 stvari. A to je Tito, Mira Trajlović i domaća rakija. Znate. Tako da, Mira nas je provela kroz svet i bila je stvarno onako izuzetna ličnost čiji tragovi se osjećaju i dan danas. Znate šta je ostavila iza sebe? Ne samo atelje, nego i taj bitev koji evo skoro će pola veka da napuni. Kompanija Balkan, vaš dugogodišnji renomirani partner u poslovima uvoza, prodaje i transporta vozila, predstavlja vam i PEX kurirsku službu. Dugogodišnje iskustvo u poslovanju i razvijena logistika u službi brze i pouzdane isporuke, kurirska služba PEX. Jednostavna i ekonomična rešenja za sve vaše pošiljke. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka. Dobro za zemlju. Balkan Auto. Prodaja vozila najpoznatijih svetskih marki. Veliki izbor, kvalitet i sigurnost na jednom mestu. Staro sajmište 29 11 070 Novi Beograd. Telefon 011 213 66 42 ili 064 851 6992.
Jedinstveno na ovim prostorima, aukcijska prodaja vozila, licitirajte željeni automobili svog doma po najpovoljnijim cenama. Balkan Auto. Vraćamo se često u taj period koji je za vas bio nekako davno, a kojeg se dobro sećate i koji ne možete ni da zaboravite i pominjete ga često, i to je praktično nezamislivo vreme kada su upravnici dolazili da gledaju predstave, ocenjivali glumce ili birali glumce za određene predstave, što danas apsolutno čini se nije slučaj. Ja sam vrlo razočaran tim što često sam, sticajem okolnosti, na premijerama, na predstavama, retko kada vidim nekoga od ljudi koji vode pozorišne kuće. A pogotovo ne viđam ih na ispitima, diplomskim ispitima glumaca novih. Kako će ti ljudi da idu dalje, ako ih niko ne vidi? Znate? Tako da, tako je, promenilo se nešto. Ja znam kako sam ja došao u atelje. Mene Mira Trajlović srela i rekla: Jovan i ja smo vas gledali, i nabrojala tu, tu, tu i tu. I zato smatramo da vi treba budete kod nas. A ne, nije bilo, jesi ti u toj, toj partiji, pa si onda vrlo značajan da budeš član jedne kuće, a uopšte nije bilo, nije bitno da li imaš i trunku talenta. E, danas je tako, čini mi se, pretežno. I to je tragično za kulturu jedne zemlje. Ovo je mala zemlja, ima tolike škole glume, izlazi gomila glumaca svake godine. Ko ima da plati, on je glumac. I to ne valja ništa. Izlaze ljudi koji ne znaju da govore, nemaju nikakvo obrazovanje. Ne znaju akcenat da upišu. Naša škola je bila ozbiljna škola. Ja verujem da je i dan danas ta škola, zvanična naša akademija, to je Fakultet dramskih umetnosti, škola najbolja, koja najbolje kadrove pravi. Gluma je stalna borba i neizvesnost. Na vama se to naravno ne vidi jer govorite sa nekim posebnim optimizmom, ali na koji način uspevate da trajete? Mogu da kažem, posle toliko godina, da sam imao sreće. Ne znam kako drugčije to da nazovem. Nisam bio ničiji, nikada. Nisam bio partijski drug, nisam pripadao, ne znam, te ovoj populaciji, te onoj populaciji, da sada ne govorim na šta mislim tačno određeno. Razumete, ono što je govorio divan Ljubomir Muci Draškić, u ovom poslu je najvažnije imati kontinuitet. I trajati. Pa, znate, sa tolikim godinama staža, decenijama staža, bez jednog dana bolovanja i izostanka, ja sam sve ovo vreme bio svakoga dana u svojoj profesiji. Hvala Bogu, igrao sam dosta. Onako, kad čovjek pogleda nekakvu statistiku koja je onako labava, preko 130 uloga u pozorištu, oko 150 uloga na televiziji, oko 700 drama u Radio Beogradu, pa mislim, bezbroj humanitarnih nastupa za slepe, za decu bez roditelja, za knjigu solidarnosti, to je divna akcija Radio Beograda, za decu bez roditelja, pa jedan lep i ispunjen život. Bilo je mnogo uloga i sami ne možete da izbrojite sve. Da li je jedna zasenila
Jelenčeta iz Radovana III. To je tako u glumačkom životu. Čovjek odigra stotinu uloga, a poneka ostane onako koja te obeleži. Sigurno da ima uloga koje su mi drage i možda i draže od te, ali eto, sticajem okolnosti, taj Radovan, zahvaljujući toj kaseti koja je ostala, inače, zamislite da nije bilo tog radnog snimka, jednog dana je samo čovjek iz pozorišnog muzeja ovako došao, doneo kameru, stavio je i napravio u stvari radni snimak. A trebalo je da tu predstavu snimimo sa tri kamere na 300. izvođenju, 18. juna 85. Mi smo 9. juna 85. odigrali 299. ali je Zoran kroz dva dana otišao u bolnicu i više se nije vratio. Tako da tog snimka nema. I zahvaljujući ovom radnom snimku, ta predstava i dan danas živi i ljudi znaju i razgovaraju rečenicama iz tog Radovana. Dobro, ja sam imao opet sreću, Duško je stasavao u to vreme, Duško Kovačević. Kad sam ja došao u atelje, Duško je bio 3. godina studija i sa maratoncima je diplomirao u atelje u 212. I iste godine je došao i Radovan III. Pa sam igrao jedno vreme i u maratoncima i u Radovanu i u Svetom Georgiju Duškovom i posle u Zvezdara teatru, u Urnebesnoj tragediji, klaustrofobičnoj komediji, u Balkanskom špijunu na filmu nešto malo i tako. Tako da imao sam sreće da dosta radim i sa Kovačevićem. Evo i dan danas znate da je obnovljen Sveti Georgije, koga smo igrali od 86. godine do negde, čini mi se da smo posljednju predstavu odigrali 2005. da bome, kad smo obeležili godišnicu smrti Mucija Draškića, pa njemu u čast. A onda smo je prošle godine obnovili u ateljevu i to opet u Mucijevoj režiji, zahvaljujući snimku, ali svi glumci su drugi. E sad ja imam sreće da igram u toj predstavi i dalje, ali drugu ulogu. Uigrao sam učitelja Mićuna, sada igram dedu Aleksu, a moj stari sin igra učitelja Mićuna. Govorimo sada o ulogama, ali istovremeno i poredimo dva vremena. I sada bih htjela da uporedimo posebna dva perioda. To je onaj 71. kada ste igrali Šešir profesora Vujića i 2011. godine kada ste ponovo zaigrali. Koliko smo napredovali, gde smo napredovali, a gde smo nazadovali, kako izgleda ta tehnika danas, kako izgledaju glumci danas, kako su izgledali tada. Tačno. Zamislite, 71. godine, znači pre 43 godine, ta divna, divna drama Šešir profesora Koste Vujića. Ja sam tu igrao ulogu Milorada Mitrovića, a sada 2011. kao jedini iz one podele igrao sam nekog profesora, imao sam jednu lepu scenu sa Acom Berčekom i to mi je baš bilo milo. Snimili smo je tamo u Vršcu i lepo je bilo. Tako da, eto, nekakvi krugovi se zatvaraju. Znate šta, to vreme 70. godina, dramski program televizije Beograd je bio fantastičan. I ja kao mlad glumac sam išao iz uloge u ulogu. Znate, jer svakog ponedeljka vi ste imali novu dramu na televiziji. I tad je Beograd bio pust. Ali to nisu bile drame skromne sa 2-3 lika. To su bile ansambl drame sa 20-30 glumaca. I to se radilo vrlo ozbiljno. Mi smo imali probe u televiziji, danima probe, pa se onda ide u studio. Čak mislim da se radilo onako, više se radilo nego sada. Sada i u pozorištu, po 2-3 dana se čita tekst i ajde odmah na scenu. Nešto se, preskače se nekakav proces za koji ja mislim da uopšte nije bio loš. Da se
Mi smo ranije radili u pozorištu tako. Mi radimo komad. Sedimo i čitamo. I sve probleme razrešimo tu za stolom. I dovedemo komad dotle da mi za stolom igramo predstavu. I onda tek prelazimo na scenu. Znači, kad smo kompletno spremni, kad su svi odnosi razjašnjeni, sukobi, sve, znate, kad ti si spreman, već znaš kako ćeš igrati, ideš na scenu i radiš mizansen. Sada je sve to ubrzano, vreme je takvo, siromaštvo je zavladalo. Evo, pogledajte, ranije, tamo 70-ih, 80-ih godina, nije bilo predstava u zavesama. Nego ste imali dekore, imali ste fenomenalne kostime. Tako da, drago mi je što sam učestvovao i sa tim ljudima, a i u tom vremenu. Kao što ste i sami na početku rekli, 4,5 decenije rada, već ste u penziji 3 meseca. Ima li nešto što sada priželjkujete? Nikada nisam, znate, imao, nikada, apsolutno, kažem, tu ulogu bi želeo. Ne. Ja sam uvek smatrao, verovatno zato što sam i stasavao tu uz neke ljude u Ateljeu 212, među kojima je bilo i takvih, koji su razmišljali kao i ja, uvek sam smatrao da u pozorištu treba da postoji neko ko vodi računa o ljudima. Znate, i da ne treba ići, kukati, ja hoću ovo, ja hoću. Nikad, to ne bi mi palo na pamet. Da tražim ulogu neku, ne. Ali ono što očekujem, mislim da sam zaslužio to, da još malo radim svoj posao. Hvala Bogu, imam u Ateljeu nekoliko predstava, igram ovde u Slaviji u 2-3 predstave, sada radim novi komad, igram nešto u Zvezdari, pa lepo je. A uvek ima potrebe i za televizijom, mislim, ne potrebe za televizijom, nego da uvek desi se da sam potreban ja nekome, pa me zove i na televiziju. Skoro sam snimio jedan film koji skoro nisam tako lepo radio. Slavko Štimac je autor scenarija i glavnu ulogu igre. Ja sam igrao vrlo jednu lepu ulogu. Čekam eto da se taj film sredi u postprodukciji i da uživamo u njegovom pojavljivanju pred publikom. Tako da uvek ima nečega što je zanimljivo, a na kraju krajeva, pošto i moji sinovi se bave ovim poslom, imam koga i da gledam. Mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, gledali ste Izbliza produkcije Kadar. Hvala na pažnji.